Prvi na listi za našu decu Aleksandar Vučić, Vladan Vasić, pozvao je građane da iskoriste svoje biračko pravo i 21. juna izađu na izbore i glasaju za budućnost dece. U proteklom periodu učinili smo mnogo za naš grad. Promenili smo svaki deo Pirota na bolje. Sada je Pirot mnogo lepši i mnogo bolje za život. Pozivam vas da 21. u nedelju iskoristite svoje biračko pravo i da zajedno ostvarimo još jednu veliku pobedu za nas i našu decu. Aleksandar Vučić, za našu decu. Magistar Vladan Vasić za gradonačelnika.